Podudaraju se najave meteorologa o zahlađenju i datum početka grejne sezone. Pirotska toplana je međutim već spremna da i pre ponedeljka počne sa isporukom toplotne energije ukoliko to bude potrebno. U ovih poslednjih par dana rade se fino podešavanje u podstanicama u gradu kako bi sve bilo spremno da u trenutku kada pokrenemo naše sisteme da naši građani dobiju tople stanove. U ovom trenutku pratimo prognoze iz sata u sat da se nešto ne promeni, ali sve ukazuje na to da će grejanje i biti neophodno i naravno mi ćemo početi sa isporukom u ponedeljak. Gas je i dalje primarni, ekološki prihvatljiviji, a pokazuje stanje na tržištu i isplativiji energent u odnosu na rezervni mazut. Stanje na tržištu pokazuje i da ne bi trebalo da bude problema sa količinama energenta. Mi smo ugovor sa našim dobavljačem potpisali, imamo potpisan ugovor na celu količinu za celu grejnu sezonu, već smo krenuli i sa avansnim plaćanjem, gas je trenutno na našim rampama, znači sve je spremno za grejnu sezonu, ne ukazuje ništa na to da će biti problema sa gasom, čujemo i zvaničnike naše države da ove sezone neće biti problem za razliku od nekih prethodnih kada smo stvarno strepeli na početku grejne sezone. Tržište za sada stabilno, ali energenti skuplji nego ranije. To je uz isporuku grejanja uslovilo i isporuku računa korisnicima za ove dažbine sa uvećanjem od 6%. Povećanje od računa koji će dobiti u novembru, a odnosi se na mesec oktobar, pratit ćemo dalje razvoj situacije na tržištu energenata. Ukoliko dođe do nekog znatnog povećanja, mi ćemo se opet obratiti, ali za sada to su te cene i mi ćemo fakturisati našim korisnicima po cenama koji su usvojeni na sednici Skupštine grada. Između dve grejne sezone u Pirotskoj toplani je rađen remont postrojenja i podstanica.